Poštovani slušalci, kao što smo već rekli, došli smo u posetu Zračku. Zračak nade, Zračak budućnosti. Ko će nego drugi da kaže o tome? Glava ove velike porodice, ja mogu slobodno tako da kažem, rukovodilac i čovjek koji je itekako pomogao da ova veletna zgrada zaživi i ugleda svetlost u stvari na radost, pre svega, korisnicima. Poštovanje i dobar dan, dobrodošli u emisiju Porodične priče. Želim u vama, direktorka Angelina Mandić, je li tako? Da. Šta biste nam vi rekli u najkraćim crtama, a da bude interesantno i da bude onako koncizno i da bude, kako vi samo možete to da predstavite, ovu vašu ustanovu? Dobar dan prvo svim vašim slušalcima, srdačno vas sve pozdravljam. I ono što mogu da kažem da je ustanova Zračak nova ustanova, da mi poslujemo već 3 godine, isključivo se finansiramo iz sredstava grada. Grad je odvojio sredstva i napravio ovu zgradu koju ste vi imali prilike danas da vidite, koja je izgrađena po nekakvim standardima evropskim i možemo se zaista pohvaliti lepotom ove zgrade i uslovima koje je omogućila opština, odnosno grad Čačak, da mi ovde možemo da radimo. Mi smo registrovani za pružanje usluge dnevnog boravka dece ometenih u razvoju od 5 do 55 godina. U našoj ustanovi trenutno imamo upisanih 70 korisnika. To su uglavnom deca sa, odnosno lica sa umerenim, teškim i lakim mentalnim retardacijama i autizam. Oni su podeljeni u nekoliko grupa, sa njima se radi na jednom visokom nivou, obzirom da mi imamo zaposlen stručni kadar. Imamo zaposlene defektologe, radne terapeute koji su svi visoko obrazovani, imamo profesora fizičkog, imamo fizioterapeuta, psihologa, socijalnog radnika, medicinske sestre. Svi se oni staraju o bezbednosti ove dece i staraju se o tome da deca budu angažovana u toku dana koliko ovde provode, a ovde provode vreme od 7 ujutru do 6 uveče. Naši korisnici, njihovi roditelji, odnosno staraoci, su izuzetno zadovoljni zato što deca, odnosno korisnici, ovde imaju aktivnost u toku celog dana, imaju 3 obroka, vodimo ih na razne izlete, profesor fizičkog ih leti vodi na bazen, a kada ne može na taj gradski bazen, on ih vodi u Ovčar Banju na bazen. Tako da ima dece koja su prvi put na bazenu bila u našoj ustanovi. Gospođo Angelina, kažite nam, ja se izvinjam, samo nam recite, da li samo grad učestvuje u celoj ovoj priči u pogledu finansiranja ili dobijate nešto i iz Republike? Ne, mi iz Republike ne dobijemo ništa. Po zakonu o socijalnoj zaštiti, ovakve vrste ustanova su u ingerenciji lokalne samouprave. Tako da, isključivo grad finansira sve ono što se događa u ovoj ustanovi. Kada je pravljena zgrada, ministarstvo je učestvovalo sa jednim delom novca, ali ja tačno to ne znam, obzirom da sam ja došla, kada je objekat bio već završen i opremljen nameštajem. Tada su oni izabrali vršioca dužnosti, ja sam prvo bila vršilac dužnosti direktora i u tom periodu završila posao oko registracije ustanove u sudu, oko kupovine računara i još neke opreme, tako da smo počeli posle da radimo kada je to završeno. Tako da sa djecom smo počeli da radimo u septembru 2013. 2013. godine ste počeli da radite. U septembru. Da, sa korisnicom. Dobro, ovde uslova zaista ima, mi smo sve to snimili, gledali i tako dalje, što će naši
slušalci i gledalci, možemo da slobodno kažemo, da vide i čuju. Bilo bi dobro da nam kažete nešto o planovima u narednim godinama, šta očekujete, jer će biti proširenja i znamo da dosta još korisnika čeka na prihvat ovde kod vas. Ovako, kapacitet ove ustanove je 100 korisnika, a mi imamo 70 korisnika sada. Znači, kapacitet ustanove je veliki i mi još uvek imamo prostora za prijem još korisnika. Ono šta su naši planovi, kao prvo za ovu godinu plan je da dobijemo lift. I opština izdvojila sredstva da se izgradi lift kako bismo mogli da deca koja su u invalidci i kolnicima mogu da izađu na prvi sprat, gde takođe imamo nekih prostorija koje bismo opremili za neke njihove aktivnosti, ali ne možemo dok ne dobijemo lift, tako da bismo svu decu, odnosno sve korisnike, mogli da povedemo u te prostorije. Sledeće što želimo, to je kupovina tog auta, tako da bismo mogli tim kombijem da prevozimo decu iz seoskih naselja. Ima dosta dece koja ne mogu da dolaze jer roditelji ne mogu da ih dovedu, a oni sami prevozom da idu ne mogu. Dobro, moramo da kažemo, to je specijalno auto, to je kombi koji mora da ima invalidska kolica, rampu i tako. Aplicirali ste kod japanske vlade? Jesmo, aplicirali smo kod japanske vlade za donaciju tog automobila. Ako ne dobijemo taj auto u narednom nekom periodu, mi se zaista nadamo da će grad imati toliko sluha i da će kupiti taj auto. Ne možemo sad od toga očekujemo od grada, jer su bile velike investicije izgradnja ovog objekta, zatim sada izgradnja lifta, tako da sačekat ćemo malo i nadamo se jer ovaj grad zaista ima sluha za ovu vrstu populacije, jer ovakva ustanova ne postoji nigde u Srbiji, postoji samo u Beogradu i ljudi koji rade u tim ustanovama u Beogradu, svi su bili kod nas i svi su puni hvale, obzirom da je ova ustanova na nivou koji je otprilike na nivou Beograda, koji ovu uslugu ima 30 godina, a mi smo tek počeli sa radom. Vi ste dosta proputovali baš iz ovog razloga što sada pričate, da vidite kako druge ustanove funkcionišu. Kakav je vaš zaključak? Moj zaključak je da u ostalim gradovima pretežno funkcionišu preko udruženja za invalide, odnosno MNRO, za mentalno retardiranu populaciju, i uglavnom se udruženja bore da dobiju neki prostor koji im opština plati, ali je to vrlo skromno, to su često i memljive prostorije, točno često prostorije koji ne zadovoljavaju uslove 21. veka. Bore se ljudi i snalaze kako mogu, ali da je grad registrovao ustanovu, to ja ne znam da ima. Možda u nekoliko gradova u Vojvodini i u Beogradu. Inače, u Kragujevcu vašem znam da postoji, ali je to još uvek kroz udruženja, a udruženja, to i sami znate, to su uglavnom roditelji takve dece koji se bore i sve snage, jer je to njihov problem. Ovde mi imamo tesnu saradnju sa našim udruženjem i kad idemo u neke projekte, ovaj projekat sa Turskom je bio preko našeg udruženja, taj projekat je nosio udruženje i mi smo dobili, to je vrednost oko 30.000 eura, to nije mala donacija, to smo mi uspeli da zajedno sa našim udruženjem. Udruženje i dalje postoji, ali skoro svi članovi tog udruženja su naši ovde korisnici. Tako da su roditelji i staraoci sada prezadovoljni i pune hvale za grad i za moj kadar u ovoj ustanovi, jer su im deca veoma lepo zbrinuta. Ovo je, vi ste sada imali prilike da vidite kolektiv ove ustanove, to su uglavnom mladi ljudi, entuzijasti koji se bore zaista da
taj posao svoj obave i preko onoga za što su plaćeni. Znate, biste videli, ima dece koja su i agresivna, ima dece koja se samo povređuju, ima dece koja su vrlo teškog stanja, ima oni koji dobijaju epileptične napade, ja ne bih da pričam o tome, da. Ali svakako da je vrlo teško raditi ovde, ali ova ekipa mladih ljudi, entuzijasta, koji zaista vole svoj posao, i kada mi imamo priredbe i posete drugih ljudi našoj ustanovi, oni mogu da vide koliko su ta deca vezana za svoje, da kažem, vaspitače, za te defektologe, za sestre, za radne terapeute, tako da to ne može da se laže. I ta deca ne mogu da se lažu. Oni bi pokazali animozitet da toga postoji. Vi ste uglavnom dobrim delom podržani od mnogih. Međutim, nikad nije na odmet da se uputi jedan poziv donatorima za saradnju, da vas posete, da vas priupitaju, eto, između ostalog i vezano za ovaj auto koji vam je itekako neophodan, i da nekako damo publicitet. Kada ste nas pozvali, mi smo se, moram da kažem, da ne krijem, oduševljenje, pozvali ste naš humanitarni radio, koji je još roman radio, ali vaše poverenje, verujem da ćemo opravdati, i naravno druge medije informisati i dati malo veći i širi publicitet, ako se slažete, to sigurno treba ovakvoj ustanovi i ovakvom značaju. Evo sad, mi smo otvoreni za sve vrste saradnje. Mi imamo ugovore, odnosno protokole o saradnji sa zdravstvenim centrom, sa svim školama, sa svim obdaništima. Otvoreni smo za saradnju sa svim ustanovama. Mi ne očekujemo nekakvo, vi ste videli, mi imamo veliki deo toga što nam je potrebno. Nama je potrebno još mnogo toga da unapređujemo naš rad. Međutim, mi smo zadovoljni i sa jednom saradnjom koja ne mora da bude praćena velikim novcem. Ova agencija turska nam je donirala nešto što je mnogo skupo, ali mi se obradujemo i poklončićima deci za neki praznik, znate. Ono, kada sam ja jako tužna, ja sam jako tužna kada dođe Uskrs ili Nova godina ili tako neki praznik, kako se ljudi nesete da dođu da ovoj deci neki plokončić daju i da im čestitaju praznik. Pojave se gradski oci, oni zaista obično, se pojave ljudi iz grada, gradonačelnik, predsednik skupštine, oni se pojave da čestitaju deci praznik, pojavi se Čačanska crkva i pojavi se ponekad udruženje motorciklista. I niko više. Meni onda bude žao, pazite, to nije ništa skupo. Da dođu da donesu po jedno jaje deci i da im čestitaju praznik, to je dovoljno. Ne tražimo mi nešto mnogo. Naša deca su vrlo, naši korisnici su jako skromni. Oni se raduju tom jednom jajetu koje su dobili. Drugo, oni se raduju da ih odvedemo na kolače u grad. To ne košta mnogo, ali za... Za njih mnogo znači. Za njih mnogo znači. A i nama kao ustanovu, mi ne možemo sa računa da skinemo novac, da njima platimo kolač u tome. Ali, taj novac da bi njih odveli u poslastičarnicu, dobijamo tako što neki od njihovih proizvoda prodamo i nađemo neki dinarčić da bi oni mogli da odu do grada da pojedu kolač. Taj novac ne tražimo najčešće od roditelja, zato što ima roditelja koji mogu da daju, a ima roditeljima kojima je mnogo i 200 dinara, oni nemaju tih 200 dinara da daju detetu. Da. I da mi ne bi pravilo razliku između dece, mi onda njih vodimo kad imamo donaciju, kad nam neko uplati ili kad imamo, skupimo od toga što prodamo. Za porodice je ovo velika stvar, ovo je praktički jedno specijalno obdanište. I vi kažete, deca, da malo kažemo još slušalcima, deca, to nisu zaista deca, ali vi prihvatate od 5 do 55. Do 55 godina i većina naših korisnika su punoletni. Da. Većina su preko 18 godina.
je imamo jednu korisnicu koja ima 54 godine. Dobro, direktorka, šta bismo za kraj mogli da kažemo, neku poruku našim slušateljima? Pa evo ovako, ja bih volela da vi na vašem radiju malo pričate o našoj ustanovi. Volela bih da imamo jednu saradnju sa vašim radijom. Izuzetno mi je drago što ste nam ponudili da vaši ansambli, neki pevači, dođu da organizujemo jednu finu kulturnu zabavu. Dobar, organizujemo zabavu, naša deca vole muziku, vole pesmu, vole igru i mi imamo tu veliki hol, imamo ozvučenje, tako da možemo da pravimo veoma lepa druženja, da vi dođete kod nas, više vas iz udruženja, a i nekad da posetimo i mi vas, da u buduće lepo sarađujemo. Svakako ćemo tu da uradimo, nego ostali smo dužni, ja moram da kažem, da napomenemo da ovo druženje, odnosno koliko to košta porodice, to smo izostavili da kažemo, da li je to besplatno ili je vrlo malo se plaća. Postoji pravilnik koji je opština uradila o naknadi za boravak ovde. Da vas ja sad ne bi zamarao da pričam o pravilniku. Najkraće nešto da vam samo kažem. Najprostije je rečeno, prema tom pravilniku ispod 18 godina je besplatno. Preko 18 godina određene kategorije koje imaju finansijske, znači ne socijalne kategorije, plaćaju do 20% od ekonomske cene ove ustanove. Ja ću vam samo reći da najveći broj onih koji plaćaju, mi imamo više od polovine koji imaju besplatno ovo, a druga polovina gde ima ljudi koji to plaćaju, to je otprilike oko 2000 dinara. Znači najskromnije učešće. Najskromnije, pa to je učešće simbolično, a ekonomska vrednost, ekonomska cena boravka ovde na nivou meseca je 40.000, jer naši korisnici ovde pored boravka tu imaju i tri obroka. I imamo izdatke za te hemijske blokove, oni svi ovde nešto crtaju, pišu, znate, to se troši u velikim količinama, tako da jedan deo toga pokrivamo od sopstvenih sredstava, jedan deo od onoga što nam da opština, a jedan deo se jave donatori razna udruženja koji hoće da nam poklone 2-3 hiljade, mi kažemo mi nećemo novac, kupite nam u knjižari sveske, olovke, blokove, oni to kupe i donesu nam, tako da uvek imamo za decu dovoljno tog materijala da se oni zabave. Eto, dragi slušalci, ja se iskreno nadam da smo kroz ovu priču uspeli da približimo ovu divnu ustanovu, korisnu ustanovu za porodicu pre svega, a naravno tu rade, izgaraju entuzijasti, kao što reče direktorka, mlada ekipa od koje sigurno tek mogu da se očekuju još bolji rezultati. Strpljivi su, hrabri, izdržljivi, a nada sve humani. To je još jedna emisija bila za vas, dragi slušalci, Porodične priče po projektu podržanom od strane Ministarstva za kulturu i informisanost Republike Srbije. Ja se još jednom zahvaljujem direktorka na gostoprimstvu, na poverenju našem humanitarnom radiju i naravno obećavamo saradnju. Prijatan dan želim vam, humanitarni radiju.